Gde ste bre prijatelji, prijateljice? Sad ću da vam kažem ko je bio Nikola Tesla. Ha? Ali prvo da vam kažem da ponavljam neke stvari. Znači, nije bitno to što vas lažu. Poluistine su opasnije od laži. A najopasnije je to što vam prećutkuju. Sad ja da vam kažem. Znači, prvo, šta se desilo? Znači, Nikola Tesla tamo imao neki šok tamo, udario ga neki grom tamo, koji ste znali. Pa mu ušao, nešto mu ušlo u glavu, nešto poremetio. Znate koji je gospodar što baca te munje tamo? Neko će kaže Bog, neko će kaže đavo. Sad, ko je bre tamo zadužen za to svetlo? Da li Bog, da li đavo? Vi razmišljate. Sad šta se dalje desilo? Hoću kažem, onaj đavo tamo mu je, tamo Lucifer, znači donosi svetlost, donosi od svetlosti. Sad da idemo dalje. Šta se posle desilo? Umro mu onaj brat tamo, jako nekog konja tamo i ono pao i ubio se. A ima jedna priča tamo po Bibliji, znate onaj Kain što je ubio onog brata. Sad ja ne kažem da je Tesla njega udario kamenom u glavu i posle rekao da je ovaj pao s konja, razumete? Sad to ne znam. Vi sami zaključite posle ove priče. Posle šta se desilo? Interesantno što je njegov otac bio pop. Sad šta je najslađe kad si neki onako demon, ono? Koga hoćeš da mu uzmeš? Hoćeš da uzmeš, ako si ti pravovernik, hoćeš da mu uzmeš to što mu je najdraže, da mu napraviš kopiju i inverziju toga. Jel' tako? I što ste malo upućeni, jel' da? I tako, što se posle desilo? Ovo je teo nešto mnogo bio pametan. I kaže, idem ja tamo, bre, otišao da se kocka. Ako niste znali, on bio veliki kockar. Kocko se, bre, tamo u pičku materinu se kocko. Nije te otac da ga pušta, preko neću da živim ako me ne pušta da idem tamo u Austriju. Tamo otišao se kocko, bio pametan bi se kocko. Tamo, znate ko se kocka, kako se kaže, otiće kocka, gde će kocka poštenog čoveka. I tamo demoni mogu da ti pričaju koja će karta da izađe i tako to, znate to. I onda je dobijate neke vizije. Sad ima tu dualitet, kao on je dobar, on je loš, dobar, loš i tamo. A ti onaj satanica, da ti je pola muško, pola žensko. Da bi bio ceo, znate. I sve što se dešava, ti što tamo u Ameriku. I padne tamo u neke transe, pravi neke čuda, neke da prave, ko zna šta radio. Da se šta je interesantno. On je mnogo voleo žene, ono voli žene, ali iz daleka. Kao neće da troši seksualnu energiju, jer to će ga sputa u radu. A niste znali da je bio peder. Pa jeste bio peder, imao dečka, onog Nemca, dobro, taj je bio neki Srbin, Nemac, i samo je sa njim komunicirao. To je tačno, to vam nisu pričali, da ga ovaj prco, jebo go dupe, znate. Izgleda mi. Zbog toga mu sve bilo gadno, nije teo nikog da pipa tim rukama. Možda valjda imao grižu savesti, otko znam. To je tačno. Čačkajte malo što vam ne pričaju. Pa sve te kažete vi ovo je pedar, ne pedar. Pa eto i Nikola Tesla bio pedar. Ono više biseksualac. Ali ove žene nije prco, prosto to... Ne znam.
A, vole da ga žene, ali on nije teo, eto. Šta će, pukala mu majka. I tako izmišlja on te sve te novotarije, tamo struje, čuda, izmišljao atomske bombe, pičke mate, sve je izmislio, majko moja. Kako bre to izmislio? Da mu nije neko šapćio to. Kako on nam, jebo nam on mater. Evo svima nama, tu na Balkanu posebno. Kako on to sve izmisli, pođe ta evolucija, pičke lepe materine. Dođe ta struja, ti talasi, ti kurčevi i evo nas, sad te smo. Ovo sve možete da zahvalite Nikoli Tesli. Ali on nije to tako shvatao da je to dobro za čovečanstvo, da si postanemo neka energija, neka aura, neko kurac, neki palac. Pošto ovo telo je prevaziđeno i seksualna energija je super i najbolja energija je seksualna energija, valjda je to shvatio kad ga je prcao đavo u dupe, eto to da vam ja kažem. Kad ga on ušteka tamo i ovaj ga u zemlji i onda on dobije te vizije i tako da dobije sve te vizije i sve te izume i kurčeve. Pa pička li ti mate na tebi Tesla, što kurac nisi izmislio tamo da lečiš neke ljude, pa da to daš te patente, šta patenti ovo, ono, pa što nisi zapisao neke knjige, pa fotokopirao pizdati matera, pa da svima daš. Nego šta si izmislio tamo, dao im nacrte iz atomske bombe, iz ove talace što će nam jebu kevu, jel tako? Jeli bre Tesla? Sad ja da vas pitam, je on sveti čovjek? Kakav je on bio čovjek? Ili Lucifer? Lucifer u maskirani. Tema za razmišljenje. Samo ja da vam kažem, koji se čuvajte toga što vam prećutkuju. Tako. Jer kad ti ga zbiči neko tako dobiješ neke vizije, razumeš? I onda te ušteka u realnost. Ja gledao jedno video kad je pričao Nikola Tesla, ovaj pričao sa njim sa umrlim Nikolom Teslom pričao tamo. Zvao ga na te talace i ovaj urliče tamo, kaže, pušti me unutra. A, ima i toga. Tako da znate. Sad, Božji čovjek, šta je? Kakav je? Šta nas ovo vodi? Gde idemo, bre? Ili idemo u svetlost? Koju svetlost? Pazite sad, kad idete tamo, kad odete, imaće dve svetlosti, znate? Dve svetlosti. Ima jedna lažna i jedna istinita. Sad, gde ćete da odete? Ne znam, pazite da ne zalutate. Tako o našem Nikoli Tesli što nam jebo kevo svima. Tako. Da vam ja kažem ko je bio pravi. Ajde, Srbin. Znači, Pupin. On je isto bio istraživač, kojem ne govore toliko, ali on je pomagao ljudima tu po Srbiji. Znate, koliko je, samo ima podatak da je koliko je od onih ratnih, što su im očevi umrli tamo po ratovima, pa im dao miraz stotinama poginulim što su imali ćerke, jer bez mirazara nije mogla da su data. Taj Pupin je davao pare njima, što ovaj retardirani nije nikad ništa skupio, nikakve pare, pa da da nama, da pomogne našim. Kad je on pomogao konkretno nečim ljudima, ali nekom čoveku našem da pomogne, taj Tesla. Nikad, da nikad nikome nije pomogao konkretno. Sve on pomogao čovečanstvu. Kojem čovečanstvu? Šta imamo sad? Evo imamo ove devices. Sumete? Tako. Jebo nas Nikola Tesla i posle nemoj se čujete što pati i ovaj narod. Ovde, što se patimo toliko. Da mi smo ih nešto krivi. Da nas jebo i Nikola Tesla i njegovi izumi i kurac
da ima tu sad, da nas udari neka kometa u pičku materinu, da nas vrati u kameno doba, najbolje bi bilo. Tako. Ajde, pozdrav Nikola, pošto znam da ti slušaš ti ovo. Da te pozdravimo, evo mi sa kanala, znamo da znaš, da znamo ko si. I tako, šta ti kažem, zajebo si na svetu, svaka ti čast. Jebote, ko te napravi tebe. Pozdrav svima.